Rusije bilo, imamo utakmicu, idemo ja i Nemanja Protić i gužva i sad vidi, znači da idemo normalno da čekamo, kasnimo na utakmicu sigurno, a u ugovoru ti je bilo ono rigorozne kazne, pa duže bolje platimo prekršaj kaznu nego... I sad to je kolona, znaš kako, i sad zaustavna traka gde se redko ko usuđuje, ono, bukvalno ne smeš da ideš tuda. Ja i Prota gledamo se šta ćemo, Prota vozio, Prota žmigavac, pun gas, samo vidiš izleću 3 pandura, stani, mi sa strane dokumente, mi sad krećemo, pošto nam je auto brendiran ceo Nižnji, rekao mi u Nižnjem igramo, molimo te, kasnimo, ne, dokumentacija vamo, uzo Proti dokumente vozačku i otišao sad ima one male kućice da isproverava. Čoveče, mi čekamo već 15 minuta, čak prolazi ovaj što je bio pored nas, prolazi, znači sad smo još u gore situaciji. Kaže Prota, vidi, ja dajem gas, jurimo na utakmicu, pa šta bude. Ostala mu, znači, i lična karta i vozačka saobraćena kod policije u kućici i samo vidiš Prota, gas i mi preko te zaustavne, samo vidiš oni strčavaju iz kućice, kreću u kola bukvalno da nas jure. Prota vozi, juri, nekako mi stižemo na utakmicu, prebledeli ja i on, šta da kažemo sad, stigli smo mi na vreme u pucanj. Šta da kažemo, mi kažemo Zoki, napravili smo neku glupost, rekao da ne zakasnimo. Kaže, sad ću da im šta je, nije prošlo minut, uleće Panov. Sav nervoz, ste vi kreteni, šta vi radite? Sad me zvao načelnik policije, videli su po tablicama šta, kako. Prota sad kreće, to se izvinjava. Nismo hteli da zakasnimo, bitnije nam bila utakmica, nego platimo kaznu. I na kraju je bilo, ajde, idi tamo, izvinite se. I ispeglali smo to nekako, ali to je bilo baš, kažem ti, digo se pola grada. Mogli smo ćorku da zagrejemo sigurno. Prota išao, izvinuo se tamo i flaša viski. Znaš kako ide i to je to.